Može. Ovo je moj prijatelj Slavko Ror Mokare. To jest fudni instalater iz Štokholma. Ja i on smo se rađivali dok sam živo u Švedskoj. Težak rad, savijanje, štemovanje uzima svoj danak. I godina proizvodnje, da. Godina proizvodnje. Samo se puta da namestim ovo. Ovako. Stopericu smo uključili. Sve što duže visi, što bolje. Prva vežba je dekompresija napred nazad. Dva puta. Stopericu uključimo. Druga vežba je dekompresija bočna. E, Slavko. Slavko, sposoban čovjek radi ovo kao kad mu nije prvi put. Vrtanje, levo, desno. E. To. Prosti dole, gore. To. Si. To. Radiš to toliko slobodno, neće ljudi da veruju da je ovo prvi put u sedmi. Misle će ljudi da si imao tajne treninge. To možeš malo da se neko možeš. Pritiska. To je bio Slavko. Bravo, brate, svaka čast. To je to.